I svuda gde možemo da ga smenimo, sa ostatkom opozicije po definiciji stvari, da li se ja mnogo sviđam Pavlu Grboviću? Ne. Da li se Pavle Grbović sviđa mnogo nama? Ne. Ali jedni bez drugih nećemo moći ni u Beogradu, a tu te ideološke razlike i najmanje dolaze do izražaja, a ne bismo mogli na Republici ako matematika dozvoli da opozicija ima većinu. Ali onda i za tako nešto imate rešenje. Šta fali jednoj prelaznoj vladi koja nije programska, koja neće nikakve politike naše i njihove da sprovodi, već jedna tehnička vlada od 3 meseca gde ćemo otvoriti medije, gde će moći konačno se zapodene dijalog o najvažnijim temama, gde će građani mogu da moći da čuju i nekog drugog osim Aleksandra Vučića. Znači, šta je problem s tim i da se obezbede fair uslovi, normalni uslovi za normalne izbore nakon 3 meseca ili maksimum 4-5 meseci? Ja mislim da su to elementarne stvari. Dakle, nisu to uslovi, to su naša dva stava. Nema saradnje ni na jednom nivou i svuda gde može da se menja, razvlašćuje režim Aleksandra Vučića, to moramo da činimo, naravno, u saradnji sa kolegama iz takozvane proevropske opozicije.